budem pročitati pesmu, reći ću ko je autor. Izgubljeno stado traži svog pastira, zašto? Pastir ima frulu, pastir lepo svira. Zato stado traži svog pastira. Pastir svoju pesmu najlakše sazda i za kratko vreme postao je gazda. A stado se nada, pred njim je livada, ulečena jednom babilonskom kulom, oko lepe kule šetaju se stada da pitaju gazdu šta je bilo s frulom. Svuda je tišina, po livadi mira prosuo se cvetni i vabljivi muk. Ko li će to stado spasit od pastira, ako tu pred nama pojavi se vuk? Ali vuci nisu što su nekad bili. Oni mimo čudi smislili su plan. Sa istinom koju nikad nisu krili, morali su da potonu u duboki san. Samohrano stado traži svog pastira i pred sobom gura golobradog vođu, koji je kod gazde učio da svira, da godine raspleta nikada ne prođu. Autor pesme Radivoj.